Danas smo ovdje u Batajnici, kao što sami vidite, radi se okretnica za liniju 706 koja povezuje Zeleni Venac i Batajnicu, kao i za prolaznu autobus 700 koji prolazi kroz Batajnicu. Ova okretnica je bila u veoma lošem stanju, u tom smislu da je zaista bila improvizovana i pravila je veliku gužvu ovdje. To su razloga što kad su autobusi stajali i okretali se, nije se moglo proći automobilima i naprosto nije bilo onako kako treba da bude. Na zahtev opštine Zemun i na zahtev mesne zajednice i građana koji ovdje žive, napravili smo projekat, odvojili smo 18 miliona dinara, krenuli smo, kao što vidite, sa izradom nove okretnice. Ona će biti gotova do 10. znači, novembra. U tom smislu verujemo, ako budu bolji dani, možda bude više manje kiše, možda budemo i ranije, ali 10. novembar je posljednji rok, 10. novembra ćemo ovu okretnicu završiti. To znači da će ovi ljudi ovdje imati neke bolje uslove života nego što ih imaju sada. Ono što je važno i što ja želim da vam kažem, mi smo recimo ove godine, kad je u pitanju saobraćajne teritorije opštine Zemun, uložili 112 miliona dinara u puteve, skoro 38 miliona u redovno održavanje puteva. I ono što mislim da je posebno značajno za građane Batajnice, to je što je naša direkcija za građevinsko zemljište u postupku raspisivanja tendera za kolektor, za fekalnu kanalizaciju, koju će onda omogućiti da razvedemo mrežu po Batajnici tamo gde je nema i na taj način rešavamo i taj problem. Ovo samo govori da ovo je samo, kako kažem, nastavak naše politike kao grada, da se svi delovi Beograda ravnomerno razvijaju i mi zaista pokušavamo i to stalno govorimo i zato sam ja stalno i u Batajnici i u Lazarevcu i u Grockoj i svuda, znači svuda gde je Beograd, jer Beograd nisu samo Terazije i Vračar, znači svuda gde žive Beograđani pokušavamo da nadoknadimo infrastrukturu, da svi imaju normalan prevoz, da svi imaju vodu, da svi imaju kanalizaciju, jer to je ono što trebaju ljudi da imaju u 21. veku. Ja verujem da smo na ovaj način, ne verujem, nego sigurno rešili jedan problem građana. Naravno, ovdje ima više problema. Sad smo pričali sa ljudima koji su vam govorili o autobuskom stajalištu za decu, tako dalje. Neki problemi mogu da se reše brže, neki za neke je potrebno vreme, ali ovi građani mogu da budu uvereni da mi veoma prilježno, naravno uz pomoć opštine, koja je tu ipak posrednik između nas i ljudi iz Batajnice, pokušamo da rešimo svaki problem kako bi zaista oni imali bolje mesto za život i kako bi zaista u Batajnici bili bolji uslovi za život.